Zrkala sam 3 puta, juče 4 puta. Znaš, zamisli što juče uradim? Juče sam zrkala 4 puta, brate. 4. I još odim posle toga na dejt. Sinoć sam bila na dejtu i buraz jutros već 2 puta sam, dobro 3 ukupno puta sam odradila posao. Morala sam odraditi posao samo. Tako da ne valja to ništa. Mislim, lepo sam se provela i to, ali uopšte nemam, brate. Ma, ne treba jak izdržav, treba samo da uklapa temperament. Znaš, dosta ponekad i 3-4 minuta samo da se uklopi. Nemam, brate, nemam, brate, više.